E, tu smo. Počinjemo sa drugim delom jutarnjeg programa i najavio sam da ćemo između ostalog da se bavimo i temom masovnog ubistva u osnovnoj školi Vladisa Ribnikar, odnosno nastavak suđenja koje je zakazano za 29. februar. Dakle, to će biti jedna od tema, ali sa njim možemo da pričamo na koju god temu, zato što je čovek koji apsolutno uvek sve zna i koji nas izveštava na najbolji mogući način. Dakle, najpoznatiji, najpriznatiji advokat zemlje Srbije, Toma Fila. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Ubolje vas naš. Što vam je zasmetalo to što sam rekao najbolji, najpriznatiji advokat zemlje Srbije? Po kome niste? Po sebi ili po drugima? Pa po sebi. Zbog čega? Pa zato što ne ulazim u sud. Ne ulazite, jel? Ne ulazim u sud. Još uvek se vodim kao advokat, dajem pravne savete i tako dalje. I preporučujem u moje iz kancelarije. Jovanka Zečević koja je često kod mene. Tako, Jovanka Zečević, sad je Ivan Dodzevski. Bio je nekad tužilac, sada je advokat kod mene u kancelariji Fila. I izvanredno dobar sagovornik, pa i preporučujem. Doći će apsolutno. E sad ono što moram da vas pitam, koliko smo danas kroz medije i televiziju zaštićeni od nekih detalja koji nas uznemire kada je reč o nekim zločinima, lošim informacijama, lošim vestima? Znate, suviše je velika borba za tiraž. Za klik. Za tiraž, naravno. Pa isto i za televizije. Isto važi i za televizije. I mnogi mnogo prekorače dobar ukus. Znate. Ja ne znam zašto bi neko trebalo da vidi posljedice zločina koje je ovaj mali uradio u Ribnika. Posle škole Vladisa Ribnika, da. Tako je. Zašto bi to moralo da se pokaže? Jer to ne vidim zašto bi se pokazao. Ja se nikad nisam uzbudio. Ja sam video 196 leševa u sudoru aviona u Zagrebu. Bio sam na licu mesta. To su komadi ljudi bili. Ali to ti je profesija. Zašto bi se ja uzbuđivao oko toga? Dobro, Alan, smeta senzacionalizam koji je zastupljen u našim medijima u smislu da jednostavno volimo da napravimo vest, da damo vest samo da bude što senzacionalnija i da se njoj priča, da se njoj piše, a da ne vodimo račun o tome da li ćemo da uznemirimo neku stranu. Pa to ja i pričam sve vreme da je neukus, pobeđuje ukus, znate, u borbi za tiražom, za najavama ovako ili onako. Pa svoje vremeno je Marić u Dugi, kad je radio naslov jedno, a iz teksta ne vidiš uopšte da je to tako. Da bi prodali novin. Ja to osuđujem. Ako imate tajno suđenje i javno suđenje, ali ima i između. Kada je interes javnosti i kada je dobar ukus ili nešto slično, taj deo se pojavi, se pokrije kao tajno suđenje. Znate, recimo, kad bi ova deca svedočila u Ribnikaru ili pokazivanje tih slika, tog masakra i tako dalje, ne znam zašto bi to bilo, da bi se objavljivalo u javno, u medijem pokazivalo. Oni koji to treba da vide, videli su i doveli su do zaključka do koga su i došli. Jasno. Ali ono što moram vas da pitam, pošto imate godine iskustva kada je reč o advokaturi, ne samo u Srbiji, nego, da kažemo, i van granica naše zemlje. U Jugoslaviji. Da, apsolutno. Koliko je teško raditi slučajeve koji su pod velikim pritiskom javnosti? Pa to je ono što ja stalno govorim. Pritisak javnosti kod slabih sudija prouzrokuje strah od toga date onda odlaganja neviđena samo zbog ovoga ili zbog onoga ili na drugi način jao nemoj mene, jao što ste tužili ovu, znate one ja na N1 i Nova S bit ću masakrirana onda ove druge neke sa nekim drugim, ali ne vidim zašto je to potrebno. I drugo, kažem, slabe sudije, sudije koji su inače kukavice, oni podlažu po to. Pravi sudija
On samo gleda šta mu je tužilac izneo, šta mu je odbrana iznela od dokaza i onda presuđuje. To je suština priče. I zato ovu presudu podržavam apelacijonog suda. I ja ne mogu da shvatim zašto su ljudi stali sa ispred apelacijonog suda umjesto ispred tužilaštva. Mi ovdje govorimo o odluci... O Ćuruvije. Da, o ubistvu novinara Slavka Ćuruvije. Jer je, ja sam Zori čestito, zato što ona 9 godina, koliko je uporno tvrdi da nema dokaza i da nema dokaza. Dva puta su podlegli sudije. Ali kod prvog puta i tužilaštvo i odbrana se žalili i tražili ukidanje. I jedni i drugi. Pa je normalno kad sud vidi jedni i drugi žele da ukinu, onda se ukine. Kod drugog puta više ne mogu da ukidaju, moraju da presude. I šta su vidjeli ispred sebe? Branku K. Prpu, koja kaže da Kurak nije izvršio delo. A oni tvrde da je Kurak izvršio delo. Ja ne mogu da razumem. Ono što je sud video pred sobom, to je jedino moglo da dovede do oslobađajuće presude. Ali, a tužilaštvo se sklonilo iz te priče. Oni, mi smo tužili, pa eto. Šta pa eto? Da ste tužili kako treba. I da ste obezbedili dokaze. Ovako, znate šta su do čega su doveli? Ovo je pravosnažna presuda o oslobađanju sva četiri okrivljena. I kažu Latini, non bis in idem, nema ponavljanja u jednom postupku, ponovo da im se sudi za to. Oni su definitivno oslobođeni za uvek. I pred svim osim Božeg suda. I zato smo mi učili na pravnom fakultetu. Bog na nebu, sud na zemlji. I ja ne mogu da shvatim i političke funkcionere i druge. Novinari dobro i ne znaju kako se to radi. Pa su našli da fokusiraju se na sudije, pa prozivanje sudija, te ovakvi su, te onakvi su. A tužilaštvo je promaklo. A tužilaštvo je ključ cele priče. Da li su oni... Dakle, vi problem vidite u tužilaštvu? Da, naravno. Pa ja nisam se borio protiv suda, ja nikad. Evo, pogledajte, moje prakse je od 1. jula 63. Pa sad ne znam koliko je to godina. To je malo. To je još uvek malo godina. Da, da, malo. Se našali je malo. Evo, nikad se ja nisam raspravljao sa sudijom. On sudi kako sudi. Ako pogreši, ja se žalim na presudu, a ne na sudiju. Da. Jer on je, koliko ga je Bog dao, neki inteligentan, neko manje inteligentan, neko i tako dalje. Neku pogreši zato što podleže pod pritisak ili javnosti, ili politike, najčešće politike. I onda smatra da je najbolje da da takvu presudu, pa drugostepeni organ će da to reši. Da. Toga ima svega. Ali nije to dobro. Sudija mora da bude leden, hladan, kad analizira dokaze i ne sme da ga se tiče šta će javnost da kaže ili šta će ovi ili oni da kaže. Jasno. Ono što moram da vas pitam, to je svakako tema nastavak suđenja za masovno ubistvo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, koje je zakazano za 29. februar. Suđenje je zatvoreno za javnost. Vi ste u pojedinim medijima komentarisali tu odluku suda, odnosno nadležnih organa da se suđenje zatvori za javnost. Ima puno učesnika, bit će mnogo ljudi koji će biti saslušavani. Nemoguće je da se kroz medije neće provlačiti dezinformacije. I to, jel to može da otežava rešavanje? Znate šta sam ja hteo? Dobro. Hteo sam ono što sam kritikuo. Treba je sud da dozvoli odbrane optuženih da budu javni. Tako da ljudi znaju šta je doktor rekao, šta je njegova supruga, šta ova dva, tri, koliko ih ima, dva ili tri. Iz Streljane. Da. I oni šta su govorili i da onda se predstavi pred javnošću šta su govorili. A danas ljudi misle da su doktor i njegova supruga krivi
za, ne znam da su oni omogućili ovome da, i ne znam nijakako. Uh-huh. Oni su u suštini vaspitno pogrešili. Ako su, ako je vežba od sina da puca, a ovaj, ovi, ja mislim da DNK i to je oko 80-90%. DNK sigurno. Na Čauri, jel? Ma da, bre, to je, ja mislim da od toga neće biti ništa. Ali je to, to me podsjeća na Žarka Luševića, zašto mu je brat optužen, da ne bi bio svedok. Bolje je ovo optužiti nego je izvesti kao svedoka odbrana. Mislite na majku? Na majku. A to ja i mislim da tu nema ničega. Dobro, ali ja moram da vas pitam, kako vi generalno kao advokat koji ima toliko iskustva, dakle, kako profesionalno, a kako ljudski komentarišete tu činjenicu su roditelji negirali krivicu? Ne znam, da su ne znam šta su izgovorili. Zato što ja slušam priče koje pogledam. Ja nisam, oni ne smiju da progovore o to. Učesnici u postupku. Da. Znači, tužilac, sudije i advokat, branioci. I punomoćnici oštećeni, u kojih ima mnogo. Ja nema pojma šta su oni rekli. Zašto, ako negiraju, a zašto negiraju? Zašto nešto potvrđuju? Nešto, ne znam šta je. Ne znam, nemam uvida u predme. Ali bih voleo da čujem odbrane, da su to javne. Samo odbrane. Nemoj dalje, kad deca svedoče. Svedoče. Ako trebaju deca da svedoče, onda može da se taj deo proglasi tajnim. Da ne mora dečko da bude tu. Drugo, ja ne znam zašto oštećenima nije dozvoljeno da prisustvuje. Oni po zakonu mogu da prisustvuju. Što ih ima mnogo, to je bitno, ja mogu da po jednom dođe ili tako dalje. Da. A recite mi, jel mislite da su roditelji dečaka ubice svesni posljedice zločina koje njihovo dete učinilo? Pa oni sve svesni, superintelektualci su oboje. Jedan i drugi. I sudski veštak je bila njegova supruga. Ne znam, i on, možda je bio i on. Naravno da znaju. I znaju tačno šta je dečku uradio. Ali je pitanje šta su oni propustili u krivičnom detetu. Ne u krivičnom delu. Koje je to krivično delo uopšte? On je za ugrožavanje sigurnosti. Opšte opasnom radnjom. Optučen, koliko sam shvatio. A ona da je dirala oružje, pa zato odavde. To je, mislim, vidjet ćete kako ćete završiti. Ono što moram da spitam, šta se dešava u slučaju majke ukoliko se bude dokazalo da ona nije znala da otac vodi dete, sina i da ga obučava u streljani? Pa, bit će oslobođena. Ja i mislim i ovako da će biti oslobođena. I sa ovim tragovima koji su sporni, ko ti zna kako i da li su, da li je to tačno. Ali se ljudi pitaju kako je moguće da neko provodi vreme u kući sa svojim detetom i da dva dana, tri, nebitno koliko, ne primeti da dete barata oružjem, da priprema molotovljeve koktele. Dakle, gde tu odgovornost roditelja prema svom detetu? Verovatno zato što su... Pa ono što je najvažnije kod roditelja, da moraš da odvojiš neko vreme za dete. Za oboje deteta i žensko dete, koje žrtva cele ove priče. Jer su oba roditelja u krivičnom postupku. Dečko je obezbeđen, kako bi rekao. Da. Rekli mi je u... I dete je negde kod nekih rođaka na nekom selu i ne znam se šta će s njom biti, s devojčicom biti. Da, sa čerkom na tom mjestu. Tako da je i ona žrtva. Koji kod Marjanovića, ona dete, čerka koji isto tako isto. Mislim, mora mnogo da se pazi. Ja ne verujem da dete da se tako razvija, a da ne primeti ni otac ni majka. Ali to što ja verujem ili ne verujem, to nije bitno. Znate, ja stalno to govorim. Ja kad uđeš u sudnicu kao branilac, nije bitno da li je on kriv ili nije kriv. Šta tužilac dokazuje? Čime pokazuje i dokazuje da je izvršio određeno krivično delo. Jasno. To mene zanima. Da li šta ima tužilac? Jer, ponavljam, nisam se borio ja protiv suda, nego protiv tužilaca. Jasno. Uvek. Jasno. A sam vas pitam, ko ima pravo da dobije informacije u vezi sa dečakom ubicom KK?
kada su informacije o njemu general majka, Miljana Kecmanović ima pravo da se informiše o svom detetu, je li ima pravo da dobije bilo kakvu informaciju u vezi sa svojim detetom? Ja ne, pa mi, i treba da ima. I trebalo bi da, mogu, da se omogući da vidi dete. Njega, ajde, teško, ali kod nje sigurno. A međutim, uskraćuje i to, ne znam, nisam siguran da je da se ponašaju kako treba. Dobro. A da vam ovo, je, ovo je mračan zločin koji nije zapamćen na zemljinoj kugli. Nikad. Nije, u istoriji pravosuđa nisam to vidio. Tako da, da što se njega tiče, nema razgovora. Što se njega tiče da mora da ostane do kraja života tamo. Da, ali ko? Dečak u pizzeriji, jel? Dečak, dobro. A je li svako odgovoran u porodici ukoliko zna da postoji oružje? Dakle, imamo mamu, tatu, sina, čerku, nebitno, i sad ukućeni znaju da postoji oružje kojim se rukuje ili ne rukuje. Je li u tom slučaju svako odgovoran? Pa ne znam da li je odgovoran. Za propuste u vaspitavanju, jer to je poenta priče. A to onda nije ono što je vezano za zločin. Da. Da li su oni znali ili mogli da primete da, da se mali tako razvija da će da izvrši takav jedan zločin. Vi ste rekli maligni narcisoidan, čini mi se. Tako je, maligna narcisoidnost. Znači, on je narcis jer se vidi po tome, ubio je dva koji su bili bolji od njega, ubio je devojku koja nije prihvatala njegovo udvaranje. Ovo je uklonio ova tri prva, uklonio prepreku da izvrši i tako dalje. I onda se odjednom osvestio, pa je pozvao policiju. Da, jasno. E sad, ono što bio mi je Robert Čoban prošle nedelje u jutarnjem programu i rekao je da je negde video, čini mi se, video zapis, ili nemojte me držati za reč, u Novom Sadu, čini mi se, ili u Beogradu, nije ni bitno, gde se veliča zločin koji je počinio dečak ubica, se pravi video koji je pregledavan više puta, nije bitno. Mene zanima ko po vama kao advokatskom stručnjaku stoji za profila koji veličaju te brutalne ubice? Ne mora to da bude ovaj maloletni dečak. Pa, samo bolesni ljudi. To su duševno oboleli ljudi. Ljudi koje treba zaustaviti. Da to ne smeju da rade, ne smeju da veličaju. Znate, veliko je pitanje koliko je ova javnost i mnogo pisanja o tom dovelo do ponašanja ovoga malog. Da drugi ubijali, da su pretili, ja ću s vama da se obračunam kao u ribnikaru i tako dalje. Svaki odrasta koji se time bavi mora biti kažnjen i to što. Da bi se to zaustavilo. I ja već mislim da je previše pisanja o tom. Jer neproverene vesti prolaze. Onda ponekad, mnogo puta smo imali, znate, ubio je jedan radnik direktora, odmah posle 7-8 dana, 5-6 direktora ubijen. I tako dalje. To je taj sistem. Dakle, kopiranje slučajeva koji su među vremenu desili. Ono što moram da vas pitam, Zora Dobričin-Nikodinović mi je bila prošle nedelje, ona i dalje tvrdi u intervju da to on nije, ajde kažemo, dečak ubica samosvesno učinio, već da postoje elementi terorističkog akta. I ona tvrdi to i tvrdi i ne odustaje od te tvrdnje. A dobro, ona ima pravo na svoje tvrdnje, apsolutno. Ali ono što moram vas da pitam, jel vi kao stručnjak kad je advokatura u pitanju, imate, ajde kažemo, hipotetički negde u svojoj glavi kako bi ovaj slučaj mogao da se reši, odnosno kako bi mogao da bude okončan. U smislu po roditelje, po dečaka ubicu, mislim, najtragičnije je to što ove dece nema, što su deca ubijena, nasilno smrt, to prosto je tragedija za čitav život. To je strašno. To i te roditelje, ja ne znam u kakvim su stanju oni uopšte. I osporava se i pitanje memorijalnog kompleksa i kako biti, da li treba rušiti kuću ili školu ili ne. Ja mislim da ne, ali jedan deo škole da bude memorijalni centar, to je jedno od mišljenja mojih. Kao što i Zora ima svoje mišljenje. Naravno. Ali ja lično mislim, ja ne mislim, znate, ja vidim dokaze.
I mene samo zanima šta se dokazuje. Zorina je to priča. Ona iz nečega izvlači takav zaključak. Ja ponavljam, Zori treba čestitati za oslobađajuću presudu, a ovde ne znam. Nema tu uopšte nikakvu pretpostavku kako bi slučaj bio završen po pitanju roditelja i po pitanju dečakubice. Rekli ste da bi on po vama ostao u pritvoru u specijalizovanoj ustanovi. Da, je specijalizovan i on je opasan po okolinu i po sebi. Tako da, što se njega tiče, ali što se roditelja tiče, ne znam. Vidjet ćemo, da. Morao bi da čuje. Odbran. Znate, Bora Borović ih brani. Borivoje Borović. Pa on Bora i mislim, dobro da znamo dugo. Nije to naivan advokat, to je advokat sa velikom tradicijom, koji je branio naročito političke procese, ali i ovo što je branio. Ne sumnjam da će braniti kako treba. I to ćemo vidjeti. A što se tiče žene, ja mislim... Da će ona biti oslobođena. Da, to je moje mišljenje. Na kraju će biti tako. Da, ali svakako podlačimo ponovo da je apsolutno najteže roditeljima koji su ostali bez svoje dece. To je... Da, svaki komentar suviš. Ja ne znam, uvijek pokušavam da izjavim saučešće. Ja i kad god se nešto se branio, kad sam branio ja, da je bilo masakre, recimo, kod Vuka Draškovića i tako dalje. Ja sam uvek ustao i izgovorio, ali stvarno to osjećam, saučeće tim ljudima. Jer ja ne znam kako će oni da žive dalje sa tim masakrom. Sa svojim gubitkom svoje dece. Pa naravno. Da, ali znate što mi je nevjerovatno? To su isto mediji pisali u nekom momentu, pa smo onda imali licitiranje tim informacijama kako su se ponašali roditelji dečaka ubice, da li su bili hladni, da li nisu bili hladni, da li su pokazali neke emocije, da li su osetili neki vid, kako to da se sad izrazim, da ne bude pogrešno shvaćeno. Dakle, da li su imali nekog... Saučešće, ne znam. Da. Šta kažete vi? Ja ne znam, ja koliko vidim, žena je normalno da zagrli muža, zašto da ne bi? Pa oni su ovoliko godina i dvoje dece imaju. Zašto, šta je tu neobično? I ne znam šta bi tu trebalo da se traži i da se izvlači. Opet pričamo o senzacionalizmu. Da je te ovako, te onako, ono što smo na početku rekli. Ovo je tragedija, ovo je zločin, monstruozni zločin jednog dečka, jer je on dete po zakonu. Maloletnik. Tako je. Ne, on je dete. Nije maloletnik. Od 14 godina je maloletnik. Ali do 14 je dete. Jasno. Sviđalo se meni ili ne. I sad izlaze ove presude da je u Americi dete dobilo 15 godina ili doživotnu robiju. Pa onda roditelji odgovaraju... Ne mogu oni krivično da odgovaraju. Jer bi morali da saučestvuju u izvršenju, da. Na neki način. Pa dobro, ali svakako, ako se dokaže, otac jeste obučavao svog sina da rukuje oružje. Pa ne, ali nije znao. U tome i jeste problem. Što on je optužen za krivično delo ugrožavanja sigurnosti. To je 12 godina i zato je 12 godina. Da je on optužen. Da je učestvovao u ovome delu, on bi dobio 40 godina. To je sigurno. To je faktički doživotno, shodno njegovim godinama. Tako je, normalno. Ono što moram da vas pitam, kralj Charles je bolestan, da li je ugrožena stabilnost Velike Britanije po vama? Ne, pa nije, naravno. Nije. Oni su ukras. Znate šta je rekao? Na kraju će ostati 4 kralja u kartama i 5 engleski kralj. Tako će biti na kraju. Da, ono što isto moram da vas pitam kao pravnika, imamo ovaj rodno osetljivi jezik. S jedne strane se nalaze oni koji su za upotrebu rodno osetljivog jezika, sa druge strane su oni koji su protiv toga. Mene zanima šta vi kažete, je li na ovaj način promovišemo ravnopravnost ili kvarimo jezik? Pa ja ne mogu da Zori kažem ti si advokat, nego moram da kažem ti si advokatica, je li tako? Pa da, i Zora je rekla da će ubiti nekog, ako hoće, koji je advokat. Znate, Depro, ja nisam za rodnu ravnopravnost, protiv rodne ravnopravnosti. Ja čak kad je Snežana
iz Paunovića, iz SPS-a, htela da predloži 50-50 da bude. Mi smo je zaustavili na određen način zato što nismo imali 50 poslanika, poslanica. Ali, što se toga tiče, ja sam za to da bude pola-pola, da iste plate budu, da isto da se vrednuje rad. To je onaj deo rodne ravnopravnosti. Ali ovo je silovanje jezika. Dakle, nešto što je nametnuto? Ne, ne može. Znate, pre rata, pre Prvog svjetskog rata, recimo, i tad su bili učitelji muškarci. Onda su, između Prvog i Drugog rata, poneko, ali posle Drugog rata su učiteljice bili. I stvorila se reč učitelj i učiteljica. Profesor i profesorka. To je u redu. Nastavnik, nastavnica. Nastavnica, tako je. To je logično. Ali znate kad je Jadranka, ova ministar, ustala i rekla, neću mene da zovete gospođu ministarka. To je Nušić objasnio. To je žena ministra. To je ministarka. A ne, a mene, hoću da me oslovljavate gospođo ministar. Tako i Zora. Hoće da bude advokat. A ne advokatica. A ne advokatica. Pa polako. Neka vreme pokaže šta je od toga normalno, a ne na silu ili zakonom ili propisima koje su sporije od zakona, da se nameće novi izrazi. To je suština priča. Znate, kao kad presudu, mi kažemo da je pravosnažna presuda zakon za stranke. Znači, nema priče o zakonu. Gotovo je. Zato i pričam. I za ovo. Ako se pojavi učiteljica, u redu je. Ali vojnikinja i ne znam, buldožerka ili ne znam gluposti koje sam se naslušao, izvinjavam se za prejako reći upotrebljeno. Pa dobro. Pa dobro. Ali moramo da vidimo. Ono što moram da vas pitam, 19. februara se događa šta? Vi ste negdje meni u internom razgovoru. Pa ja sam najstariji odbornik. I koliko ja vidim, ja ću biti predsedavajući. Ja se ni od komunizma nisam uplašio da pobegnem. To je Jankovićeva priča, znate, ja to ne. Pa onda je seo tamo i rekao, ja neću da predsedavam. Pa onda su mene pozvali, jer sam bio iza njega. Ja sam i ostao odbornik sve vreme, jer ako se jednom kandidujem za odbornika, ja hoću da ostanem dotle dok me Bog ne poremeti. Znači da, možda da umrem ili da se razbolim. Daleko bilo. Da. Ja ću da predsedavam šta god bilo i kako bilo. Ja se nadam da će ljudi dostojanstvo voditi, da će dostojanstveno biti protiv onoga zbog čega su oni izabrani. Da li će imati većinu SNS i SPS? Ne znam. Verujte mi da ne znam. Neću da znam ni 19. ujutru, verovatno. Neću znati. Ja lično mislim da je verovatno imaju većinu. Ali ako je nemaju, opet će biti novi izbor. Ništa nije strašno. Ja sam samo govorio da treba da se završi ovaj izbor, da bi se mogao Beograd da se okrene ka cilju Expo 27. godine. Ovako celu godinu ćemo izgubiti. Do februara, pa onda u maju, pa da vidimo šta ćemo, kako ćemo i tako dalje. Zato sam i dobronamerno želeo da se formira vlast gradska i da se krene u rad, kao što je, evo, recimo, Zemun od puta. Glavna ulica. Glavna ulica u Zemunu. Ulica u Zemunu najzad otvorena. Da. Otvorena. Da. Konačno juče. Da. I mislim su ispoštovali, ne mislim, nego sigurno su ispoštovali rokove koji su bili predviđeni za završetak radova. Tako, Čapića nema igranje. Apsolutno. A bio vam je protivnik na prošlogodišnjim izborima? Ja sam rekao i tada,
i sad. Nije sramota izgubiti od Čapića. Bravo. Bitno je pošteno se boriti. Pošteno se boriti. Pa ja se borim koliko mogu. Ali najveći gubitnici je SPS, moje partije. Jer ja sam imao 8 odbornika, nisam ja imao, nego SPS je imao 8 odbornika, sad imamo 5. Da smo imali 8, ne bi bilo pitanje većine u parlamentu. Dobro, dakle, sad ukoliko bi vam se neko javio i rekao Tomo, ja bih voleo da me vi zastupate u tom nekom mom slučaju koji treba da mi se reši, dakle, vi u sud više ne ulazite. Ne. Ne. I rekao sam da pre 10 godina da ja pozdravio sam se sa sudijama koje sam volao. Dobro, savjetujete svoje kolege u smislu kad imaju nedoumicu kako da reše određeni slučaj, pa vas pitaju ako Tomo... Ako pitaju. Dajte mi komentar. Ako pitaju nekad, onda ja kažem. Ali ja 10 godina nisam u praksi. Da. Pa ja pratim i za ZKP i krivični zakonik i tako dalje. Bravo. Bio sam poslanik i ja sam bio glasom protiv. Nisam bio za promjene Ustava i niti za rodnu ravnopravnost. Da. Eto, ja kao nisam... da sam znao pa vas pitao to tokom trajanja jutarnjih programa. Pa nisam glasao protiv, ali jednostavno nisam hteo da glasam za. Dobro. I svi ljudi koji žele da dobiju neki pravni savjet, gde se nalazi advokatska kancelarija Fila? Ima 8 advokata. Ima parnice, ima vanparnice, ima privreda. Jer Dubravka je naša Kosić. Ona radi to, te zapadne varijante, ne znam, privredu i tako dalje. U moje vreme nije toga bilo. Da. Dakle, ako nam nešto treba, uvek... Ja Jovanku Zečić najviše volim iz vaše kancelarije. Ona kod mene često gost ovde ujutru. Pa Jovanka radi parnice. Da, ekspert, nema greške. Da, da, kako nije. Ona je dobar čovjek. Tačno. Pre svega dobra kvaliteta čovjek i dobar sud. Pa i njen otac i ja smo odrasli zajedno. Bravo. Sve to ima u životu nešto svoje. Tomo, pratimo vas 19. februara, gledat ćemo se na YouTube-u u repriznim terminima, pratimo Jutro na kvadrat i ljudima ako treba, uvek je moja topla preporuka, advokatska kancelarija Tome Fili i Zore Dobričanin, apsolutno. Vi ste moji najomiljeniji advokati u zemlji Srbiji. Nije kancelarija Tome Fili, nego File. Fila, izvinite. A to je po mom ocu, a ne po meni. Dobro, apsolutno. Zato 40. je osnovana kancelarija, moj otac je bio Filota File. On je osnovan, a ja sam rođen 41. Da. To imate vi još pred sobom, Miha Haj. Mnogo vam hvala, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Mislim da smo pretrčali sve neke značajne teme koje su bile bitne za, bar za mene, tokom trajanja ovog dela jutarnjeg programa. Mi se vidimo sutra u isto vreme, na isto mesto. Hvala mojoj režiji, hvala vama. I naravno, po završetku jutarnjeg programa, ovaj intervju će biti na YouTube kanal Televizije Studio B. Hvala vam, vidimo se sutra u isto vreme, na isto mesto.